Nestašica šećera. Rečenica je koja se ovih dana ponavljala bezbroj puta. Rafovi su u gotovo svim radnjama u gradu bili prazni na mestima gde ovaj proizvod stoji, a kako se pojavi u veoma brzom roku se i rasproda. Građani sa kojima smo razgovarali podeljenog su mišljenja kada je reč o ovoj temi. Pojedini sugrađani danima su bezuspešno obilazili prodavnice kako bi pazarili šećer, a ima i onih koji nisu ni primetili da ove namirnice nema. Htela sam da pravim sok od jagoda. I baš sam mislila da kupim jagode, ali kad sam pogledala da nema šećera, onda propade, neću sad ni praviti kad ga nema. Pa ću onda od višnje, valjda će dotli, dotle. O tom ne pitajte, to je ta bolna tačka nam. Šta se dešava, ne znam, ali ne mogu da verujem da ljudi toliko raznesu, to kupuju bez veze. Ja ne koristim šećer. Šećera nisam ni gledala. Šećera ima verovatno, samo... Još je, on je jedan od onih osnovnih kontrolisan koliko država dozvoli cenu. Za šećer nema problema, ima za druge stvari problema. Nisam ništa primijetila, sve ima. Što sam god tražila, bilo je. Kako objašnjava predstavnik kompanije Univer Export Stefan Stojković, u njihovim prodavnicama šećera ima, ali je došlo do disbalansa ponude i potražnje, jer je potražnja za pakovanjem šećera od kilogram porasla za 100%. Glavni razlog za to je cena šećera u ovom pakovanju koja je ograničena uredbom, a cene pakovanja od 5, 20 i 25 kilograma su porasle, što je dovelo do toga da mali privrednici, kao što su pekari i poslastičari, ovu namirnicu pazare upravo u pakovanjima od kilogram. Mi imamo neki kontingent koji isporučujemo redovno, međutim, kažem vam, potražnja je jako velika i jako brzo se rasproda sve što stigne u naše objekte. Trenutno, i evo i danas imamo isporuke u svim objektima u Subotici, međutim, pitanje je koliko vremenski taj šećer ostane na rafovima, odnosno koliko brzo se proda, s obzirom da danas imamo i penzionerski popust za sve penzionere u našim objektima, pa je onda potražnje još i veće. U narednom periodu očekuje se stabilizacija snabdevanja šećerom, kaže iz kompanije Univer Export.